Dugo očekivani film o Džeju Ramadanovskim, naš gost ovoga jutra, jedan od reditelja, gospodin Miloš Radunović. Miloš, dobro jutro, dobro došli. Hvala. Evo, ti si režirao i Oluju i radio si grupu, radio si razne ozbiljne stvari. Bio si i u Rode si režirao. Nisam, bio sam pomoćnik režije. Pa dobro, ali radio si nešto, ovo je nešto drugo, ova neka nova moda posle tome, ali nijedan film nije ovako najavljen kao Nedelja. I film o Džeju, ljudi koji su ga gledali, oni kažu oduševljeni su, remek delo, da je to nešto fantastično. Niko nije ravnodušan. A dobro, trudili smo se, Džej stvarno zaslužuje. Tako da trudili smo se, ja i Nemanja stvarno, i Stefan Bošković koji je pisao scenariju, da napravimo, da dignemo spomenik jednog čovjeka, filmski da kažem. Kako je nastala priča? Evo, Mića Softić koji je legenda Dorčova, on je prvi Džeja angažovo. Kod njega je sede u kafiću, još dok je radio Šibice, nije ni pevo tad. Pevo je samo onako. Evo, imamo onaj snimak kad svira u Popravnom domu. Šta si znao Džeju? Pa ne toliko, posle, stvarno Mića nam je mnogo pomogao i Džejevi prijatelji. Tamo s Dorčova ispričali su na taj život koji, mislim, znao sam moj strad i dosta, posle kada je postao popularan. Ali trebalo je znati pre, tako je. Prije, a koji je možda i zanimljiviji za film. Evo, mnogi su pevali Nedelju. Govori se da je najbolje, bolje od Džeja otpevao Boris Tadić, da je pevao Lavrovu, ministru spoljnih poslova Rusije. Imamo i, ja ne znam da li je režija našla taj snimak, kad posle Litija, oni prvi izbori kad su bili u Crnoj Gori, i Dritana Bazović peva Džeja. Dobro, Džeja je legenda, stvarno. Čega, nema koga nije pevo. Pa dobro. Predsjednici, premijeri. Pa dobro, jeste stvarno. Ali za autentičnost svih događaja i za prenošenje upravo te energije i te atmosfere i tog života bila je izuzetno važna glumačka podela. Koliko je teško bilo naći Džeja? Pa dobro, to je stvarno. Sam genijalni Huca, hoću kažem u celoj toj ulozi, ali Marko Janketić, Milica Jenevska, već poznata lica i fantastični glumci koji sigurni smo su radili sve što je moglo da se uradi, jer prve komentare koje smo dobili, koji su gledali, dakle, kažu da su zaista fenomenalni. A dobro, eto, meni je drago. Jesu tebe uplašili ti komentari? Evo, svaki kaže, to je genijalno. Kako je bilo? Ne znam, vidjet ćemo, ne znam, ja sam nekako subjektivan, ne mogu nikad da odredim, je li to dobro ili nije, tako da... Kako je bilo u celom tom... Čekaj, na tim kontrolnim projekcijama ti si vidio jedno apsolutno oduševljenje. Pa dobro, ali opet... Aj, kad narod bo vidi, pa ćemo da vidimo kako ćemo proći. Sad, je ovo film ili serija? Film. A bit će i serija posle, ali sad je film. A je snimljeno dovoljno i za seriju? Jesu. A najteže nam u stvari bilo rekonstruisati stari Beograd. Jer to je trenutno možda najveći problem epohu raditi u Beogradu. Toliko novih zgrada i saobraćaja, paklen, čišćenje parkinga i to... Tako da, to ne je najveća možda muka bila, a što se Huse tiče... Ovo je film epohe, jel? Pa da, to je početci Džejevi, tako da, od kada je mali bio dok nije počeo, tako da... Ali evo, prvo su bili u modi kriminalci. Nema kriminalca u Beogradu koji nije dobio svoj filmski, televizijski lik, bio koji iz ćoška, i sad je, posle tome, raspoloženje gledalaca je da hoće tu zvučnu kulisu gde su i Toma i Džej. I evo, snimljen film i Aci Lukasu. Svi pevači dobit će... To je moda, znači kako. Pa prije kriminalaca su bile epoha isto. Ono, Šotr je snimio onoliko serije. Sve je bila epoha. Pa da, Mirija. Da, bila je epoha, pa je onda ušli kriminalci, evo sa pjevačima. Vidjet ćemo što je sledeće. Šta je sledeće? Šta je najveće iznenađenje bilo? Kakve su komentare? Koliko je bilo važno dati upravo tu autentičnost svih likova, događaja, doživljaja i koliko se odstupalo od stvarnih događaja da bi si bila... Jer evo, Toma je uspeo, iako mi koji smo ga pozdali. To nema veze s Tomom. Ovo je mit. I zato se taj film tako primio. Ili je stvarni događaj? E sad, ljudi koji su ga poznavali, šta će da kažem?
Pa to onaj Jay koga su poznavali, neki filmski. Ja se nadam da će biti, uvijek je filmski, da kako, malo ga prilagodite vada, ali je filmski, to je veći uspeh. Uvijek ga prilagodite malo, ali smo se stvarno trudili da bude istinit. Tako da su sva dešavanja stvarno istinita. A je gledala njegova čerka, jesu gledali... Ja to ne znam, sam se prekačala, ti su negore, tako da malo sam se isključio. Kako sad kad je finale? I govorilo se da prvo porodica je tražila svoju verziju. Evo, ono što sam ja čula, ja da vam pročitam, kaže ovako. Ono što je pohvalno i što je dobro, samo da je malo pre sam našla, glumica Milica Neska nastupa u ulozi našeg najproduktivnijeg tekstopisca, Marine Tucaković, koja je imala ogroman uticaj na Jaya i njegovu karijeru. I Milica između ostalog rekla da je imala jako veliku paniku kad su joj javili da je dobila ovu ulogu, da je to zaista vrlo teško i vrlo, da kažem, s jedne strane nezahvalno. Međutim, ono što je važno, ona kaže da još uvijek nije pogledala film, da se načuva sutra za premijeru, ali da je čula da je muž od Marine Tucaković, Aleksandar Radulović Futa, zadovoljan filmom i njenom ulogom i da je pogodila sve tako da je oko toga potpuno mirna, jer to su prosto neki naši savremenici gdje zaista mnogi imaju da daju i svoj sud i komentar i da kažu pa poznavali smo tu osobu i znamo kakva je bila. To u blisku epohu je uvijek teško raditi. Pošto imate žive svedoke i onda je to isto kao što sa Solujom imao. Nije bilo tako, jes bilo. Tako da... Ne znam. Važno je, neće da je dobar film i da će da se pamti, ja se nadam. Je li neko u Hrvatskoj gledao Luju? Jesu, sigurno. Pa imaju kavu. Nisu valjda stavili crno kad je bio Luju. Ne znam, stvarno. Nisam se bavio s njima, nešto mi je... Nešto se ne bavim Hrvatima. A jesu komentari bili u Hrvatskoj? A nisu nešto... Bilo su napadi neki. A bilo je napad, ali nisam vraćao pažnje. Da je to falsifika, da to... Nije istina. Na, mogu da pričam što će, tako da mi je... Baš nisam. Otkad su mi ono napisali da snimam pornografiju, prestao sam da čitam što Hrvati pišu, tako da... Kad su napisali? Pa dok smo snimali Oluju, kao Srbi snimaju pornografski film. Ja da sam prestao... Puška pornografija, Srbi. Ne, nego čista pornografija, tako da sam batalio. Batalio da čitam što pišu. Njihove komentare. Da. I sad, filmuju kao što je Jay, kao što je Toma, to garantuje apsolutnu gledanost... Ljudi vole to da gledaju, da ima muzike, da ima šarma, da ima epohe. To je više nego strahote. Da li političke, da li kriminalne. Ljudi izbjegavaju užase. Dosta nam je težak život generalno. Dosta nam je život. Oni hoće čak više tim filmove koje je zabava, više vole i neku nadogradnju da to bude... A dobro, naravno, malo nam je težo život svima, pa onda gledaš još muku i u bioskop, tako da... Dobro, u svakom slučaju... Znači, ovo će biti kao u kafani, kad Jay peva. Pa neće baš, isto je, nije Jay lak toliko život bio, pogotovo, možda, generalno mu nije... Jedan put me Jay zvao, bio je uplašan. Kaže, ti ćeš biti kriv ako me neko likvidira. Dakle, zašto Jay? Ja sam snimio dva filma o najvećem lopovu s ovih područja. To je legendarni Janoš iz Kruševca, koji se predstavljao pljačkajući evropske juvelire. Čas je bio neki šejk, neki arapski, onda neki indijski maharadža. I u jednoj priči njegova žena rekla da je on ukrao neki prsten koji vredi 5 miliona dolara. I da je taj prsten dao Jayu i da Jay nosi taj prsten. Jay se uplašio, kaže, ti bre normalan, ili će mi odseći prst, ili će mi odseći glavu. Je li ima toga u filmu? Ne. Dobro. Vidjet ćemo šta ima u filmu. Sutra je premijera za beogradsku publiku, 17. dan posle Novi Sad, a od 18. januara film će biti regularno u bioskopima širom Srbije. Želim vam puno uspeha za početak i sigurno sam da ćemo uživati. Vidimo se nakon prvih ovih projekcija, kad se malo slegnu utisci. Hvala puno. Hvala najlepše.